Dok je čovjek na recepciji uzimao ključeve svoje hotelske sobe, recepcionarka mu je objasnila i da su na njegovom spratu vrata bez broja, da niko ne sme da ulazi ni da gleda šta je unutra, ni pod kojim okolnostima. Klimnuo je glavom i otišao da spava. Kada se probudio, radoznalost mu nije dala mira. Došao je do vrata, probao da otvori, bila je zaključana. Savio se i gledao kroz ključonicu. Ledeni vazduh je prošao kroz nju. Video je sobu kao njegovu i ženu potpuno bele kože kako stoji sa glavom naslonjenom na zid. Vratio se u svoju sobu. Nije prestajao da misli o tome. Sljedeći dan je ponovo provirio, ali sada je sve bilo crveno. Apsolutno ništa nije video osim crvene boje. Odlučio da sazna više od recepcionarke. Uzdahnula je kada je pitao i rekla: gledali ste kroz ključonicu, zar ne? Onda ću da vam ispričam. Davno muž je ubio ženu u toj sobi. Od tada tu je njen duh. Ali ti ljudi nisu bili obični. Bili su skroz beli osim očiju. Oči su im bile crvene.